Nalazimo se ovde u centru Smederevske Palanke, gde je naš grad posetio jedan gost iz Švedske. Tačnije, on je rođen u Iranu, a živi u Švedskoj i on šeta 11.000 kilometara od Švedske do Irana sa jednim ciljem. Mi ćemo danas pokušati da saznamo ko je to cilj i kakvi su njegovi utisci kako o Srbiji, koju je dobrim delom već prošao, pa tako i o svim zemljama koje se nalaze na njegovom putu od nekih 11-12 hiljada kilometara. Poštovani gledalci, sa nama danas Kahram iz Irana, Teherana, koji živi u Švedskoj. Hello, Kahram, and welcome. Dobrodošli, Kahrame, i recite našim gledalcima koji je cilj vaše šetnje, za šta se borite. Ja radim ovo zbog ljudskih prava u Iranu i situacije sa vladom Irana. To je, po mom mišljenju, diktatorska vlada i ljudi nemaju slobodu i demokratiju da odlučuju. Tako da je zaključak da radim ovo zbog demokratije i ljudskih prava Iranaca, zbog njihovog boljeg života. Krenuli ste od Švedske, na vašem putu bile su mnoge zemlje, sada se nalazite u Srbiji. Kakva su vaše iskustva na ovom putovanju, koliko ste ljudi upoznali i koja su vam očekivanja kada stignete u Iran? Na ovom putovanju sam upoznao mnogo pažljivih i dobrih ljudi koji ne znaju u šta ja verujem i za šta se zalažem, a opet nas spaja to što brinemo jedni za druge. Na svom putu imao sam mnogo problema sa kolicima koja se stalno lome i interesantno je da je uvek neko bio tu da mi pomogne. Postaje malo emotivan kad pričam o tome, zato što su ljudi svuda divni. Ja sam imao tu sreću i zato samo nastavljam napred. Ovo zapravo nije prvi put da vi putujete od Švedske do Irana, ovo je drugi put. Možete li reći našim gledaocima šta se desilo prilikom vašeg prvog putovanja? Prvi put sam išao od Švedske preko Poljske, Nemačke, Češke, Austrije, Slovačke, Mađarske, Slovenije, Italije, Grčke, Turske i konačno, posle 9 meseci sam ušao u Iran, na granicu između Turske i Irana. Odmah sam odveden u zatvor, gde sam proveo 2,5 meseca. Zašto se to desilo? Zato što je to diktatorska zemlja u kojoj ne poštuju mirne proteste protiv vlade i demokratsko pravo. Rekli su mi da moram da prijavim protest jer je u Iranu tako po zakonu i onda će vam vlada dati dozvolu. Šta se desilo posle 2,5 meseca? Oslobodili su me i ja sam napustio Teheran i otišao sam u Ankaru, glavni grad Turski. A zatim sam pešaka krenuo preko Gruzije i Afganistana do granice sa Iranom, ali nisam ušao. Tako se završilo moje putovanje i vratio sam se avionom u Švedsku. Tamo sam proveo 5 meseci i sada sam krenuo ponovo, tako da možemo da kažemo da je zapravo ovo treći put. Kakva su vaše očekivanja kada stignete u Iran? Očekujem da ću dobiti podršku iranskih političkih partija i da ćemo protestovati zajedno jednim glasom. Nadam se da ću dobiti podršku iranskog naroda. Nadam se da ću ući u Iran i proći celu zemlju, nekih 2000 kilometara, i da ću dobiti podršku za to. Već sam pomenula da živite u Švedskoj. Recite mi kako vaši prijatelji, porodica i vama bliski ljudi reaguju na to što radite. Oženjen sam Šveđankom već 28 godina i oni mi podržavaju, ali ne sviđa im se što rizikujem. Ovo je opasan put, ali oni razumeju i znaju da to radim sa ciljem i mogu reći da imam njihovu podršku. Prvi put ste u našoj zemlji. Kažite mi šta mislite o Srbiji i o našem gradu. Ovo putovanje kroz Srbiju nikad neću zaboraviti. Upoznao sam ljude odmah izvan vašeg grada i oni su bili veoma ljubazni prema meni. Imao sam problema sa kolicima i oni su mi pomogli. I sada su popravljena, tako da mogu da kažem da do sada nisam video ovoliku ljubaznost na celom mom putovanju. Ne mogu da nađem reč za to. Hvala vam, ljudi. Hvala vam na ovom razgovoru i želim vam sigurno putovanje.